Nalazimo se trenutno kod neki gaj bi u svakom slučaju tu. Mislim da su neke energetski napitak, nije, mislim da je pivo ipak u pitanju, da. Tuborge. Ono što ćemo sada radimo jeste da idemo po malim siđevima i da snimamo zanimljive stvari. Ono što bismo trebali uradimo jeste da se oblačimo kao vitezovi. To je stvar da se oblačimo kao vitez, ja ću tipa snimati ili tako nešto. Da pevamo, to je Sofija da peva na karaokama, to nam je task. Ne. I treće je šta? Da, Sofiju neko nažminka, da. Znači, jo, da. Znači, to trebate da očekujete. Zaboravno. Kao što možete primetiti, nismo navele nijednog izvođača kojeg ćemo slušati, ali ovo je sve posao. Tako je. Moramo budem lepa za posao. Tako je. Ništa, onda da, kasnije ćemo se javiti. Bye. Evo nas ispred karaoke. Od pevaj. Steža. Uskoro će Sofija, wow, dobit ću epi napad. Uskoro će Sofija da zapeva, jej! Neće, da da čekam. Neće, neće. Ako ništa, onda ćemo vam snimiti kako drugi ljudi pevaju. U svakom slučaju idemo da slušamo ljudi kako se blamiraju, jer je to svrha života. Tako je. Previše ljudi, tako da, da, baš se ljudi se šminkaju, da. Tako da kad budemo uspeli da uguramo, snimit ćemo. Da.